I, ovaj, šta si? Šta si ti imao da čačkaš oko struje? Šta si imao da čačkaš? Šta ti imaš? Ti nisi bio tu, a mama se u to ne razume. A ti se pa kao razumeš u struju. Ti se razumeš. Pa gledao se bilom dedu kako to radi. To nije nikakva mudrost za mene, ti osigurač. Pa nije mudrost kad se zna. Kako je deda mogao, ja znam. Od koga je deda mogao da nauči nego od mene? Ja znam, a ti ne znaš. Nađi žicu, ajde. Ja mislim da si mi ti sve uzeo i sve što ima u kući. Ti misliš? Dobro. Pa misliš što nemaš petice u školi, nego trojke sve. Pa. Idi nađi žicu. Pa ja ne mogu da radim bez žice, ti svi tražite žicu, šta sam on? Svi, i ti tražiš žicu. Ne, ja da tražim žicu, ti ću frižderu da tražim žicu. Evo, našli sam i jednu žicu. Ja ne mogu ovde, ja ovde moram da imam šemu. Evo ti žica. Ne mogu bez šeme da radim. Sad ćemo da vidimo šta je ovo. Nije to ta žica, kriva je ova. Ovo, i to nije taj kvalitet žice. To se tačno zna koja je žica. I ti, mali, da znaš da ovi patroni ovde, ovi ovde patroni, nisu isti kao što su oni tamo u hodniku. Oni tamo u hodniku su naponski patroni, a ovo su drugi patroni, utuvi to. Ja sam samo htela da budem od koristi. I da ovde nema sitnica za tebe da popravljaš i ne znam šta. E, ali jedna je stvar hteti, a druga je stvar moći. Jer nešto hoćeš, a nešto možeš. A ti moraš da znaš da su ovi ovde patroni. Ovi su različiti patroni po amperaži od onih tamo koji su fazni patroni. A ovi su po amperaži. Ja, molim te, stile za stepenicu, dobro, molim, lepo. Ja ovo ne mogu da popravim, nema šeme, nema alata, molim lepo. Ovde se, svaka domaćica zna da ovde mora da bude šema. Molim ti, popravi to ili zovi majstora. Ume da, sad ću da zove majstora i koliko će to da košta, Bog sveti zna. Ti neki muškarac sve bi to popravi, a sam zove majstora, plati i gotovo. Da si ti domaćica, imala bi ovde šemu i ja bi to popravio ovako. Ali ja jesam domaćica i moram da skuvam večeru večeras i ručak za sutra i ne znam kako. Ti nemaš šemu, on nema žicu. A ja, čime ovo sad da popravim? Ja, svaki muškarac zna da popravi osigurače u kući, molim te. Ja mogu da popravim šta hoćeš ako imam dokumentaciju. Ovde nema dokumentacije. Molim, zovi dedu. Sad idi, zovi dedu. Ne, nego ti zovi majstora. Zovi babu, dedu. Ti mali, skloni si ili samo radi.